Gradski odbor Srpske napredne stranke sa svojim koalicionim partnerima u lokalnoj vlasti trudi se da politiku koju predsjednik Aleksandar Vučić provodi na teritoriji cele Srbije prenese i na Novi Pazar, istakao je između ostalog na konferenciji za medije potpredsjednik Gradskog odbora novopazarskih naprednjaka Igor Novović i dodao da su ponosni na sve što su uradili u Novom Pazaru kao i na sve rešene probleme. Obraćajući se novinarima, potpredsjednik Gradskog odbora Srpske napredne stranke Novi Pazar Igor Novović rekao je da Novopazarski gradski odbor aktivno učestvuje u realizaciji svih projekata na teritoriji Novog Pazara. U ovom trenutku završava se izgradnja nekoliko platoa na teritoriji grada Novog Pazara na kojima će biti obeležena nova parking mesta i očekujemo da ćemo po završetku tog posla dobiti približno 200 novih parking mjesta u samom centru Novog Pazara, čime ćemo rešiti ili nećemo rešiti, ali ćemo ublažiti jedan veliki problem za naše sugrađane. Na tim platojima, da ih tako nazovem, bit će izgrađena i dečija igrališta koja će služiti našim najmlađima. Veliku pažnju posvetili smo i poboljšanju zdravstvene zaštite naših sugrađana. Zadnja poseta ministra zdravlja, gospodina Zlatibora Lončara, bila je izuzetno korisna za naš grad i tom prilikom ministar je obećao velika ulaganja u zdravstvo, samim tim i opštu bolnicu u Novom Pazaru. Jedan od tih projekata na naše zadovoljstvo se i realizovao pre nekoliko dana. Znači, u okviru opšte bolnice otvorena je specijalna jedinica za moždane udare, koja će biti od izuzetne koristi pacijentima i našim sugrađanima koji, nažalost, dožive moždani udar. Znači, u toj jedinici moći ćemo da pružimo adekvatnu i blagovremenu terapiju pacijentima. Samim tim povećat ćemo njihove šanse da prežive, a mnogo će se smanjiti procenat, da kažem, invalidnosti koje izazivaju takva oboljenja. Također, moram da najavim i da će očekujemo da će u februaru mjesecu biti otvorena angiosala u Novom Pazaru, isto kao proizvod saradnje Ministarstva zdravlja i lokalne samouprave. Osim pomenutih radova, Novović izdvojio i radove na sportsko-rekreativnom centru, kao i kontinuirano pomaganje poljoprivrednicima kako bi se što kvalitetnije bavili poljoprivrednom proizvodnjom. Novović je istakao i zadovoljstvo i ponos zbog postignutih rezultata kako na lokalnom, tako i na republičkom nivou, kao i zbog podrške koju dobijaju od republičkih institucija i samog predsjednika Aleksandra Vučića. Jer da nije bilo te podrške, mnogi infrastrukturni radovi koji su se izvodili i koji će se izvoditi zapravo ne bi bili ni realizovani. Moram iskoristiti ovu priliku da u ime Gradskog odbora Srpske napredne stranke pružim apsolutnu podršku radu, načinu rada, energiji koju predsjednik Vučić troši da bi doprineo boljem životu naših građana, samim tim i nas koji se nalazimo ovdje u Novom Pazaru. Ali također moram da iskoristim i ovu priliku da osudim sramno ponašanje opozicije koja na svaki način pokušava da taj rad omalovaži, da ga umanji i da diskredituje predsjednika kao ličnost. Svedoci smo bili da je na taj sraman način iskorišteno, da kažem, zdravstveno stanje našeg predsjednika pre nekoliko dana i da je opozicija pokušala prvo da to predstavi kao jednu veliku laž, da stvori sliku u narodu da je predsjednik izmislio da se razboleo, a kada im to nije prošlo, onda su na jedan gnusan način i sraman priželjkivali njegovu smrt. Također, vidimo da je na naslovnoj strani nedeljnika NIN u zadnjem izdanju osvanula slika predsjednika sa uperenom puškom u glavu. Te poruke koje opozicija želi da pošalje su zaista beskrupulozne i Aleksandar Vučić ne zaslužuje to.